Da, mi smo se pre dva dana vratili sa sajma etno hrane i piće u Beogradu. Sajma etno hrane i piće je za nas veoma značajno, mi smo sigurno 10 godina tamo izlagači i uglavnom 80% našeg tržišta je beogradsko tržište i svi kontakti što smo napravili su uglavnom sa sajma etno hrane i piće. Ove godine smo dobitnici nagrade za kontinuirani kvalitet u proizvodnji peglane kobasice, što je nama veoma draga nagrada i to je možda jedna od najvećih nagrada koju daje sajma etno hrane i piće. Upravo je to potvrda da morate imati kontinuitet u proizvodnji i morate imati i kvalitet i količine. Za sada mi se trudimo da obezbedimo kontinuitet i kvalitet, a količine ćemo razvijati u narednom periodu. Nekako se i provlači sada već degustacioni centar. Više nije nešto usko, sada je već nešto široko. Od kada ćemo i zvanično imati degustacioni centar? Zvanični degustacioni centar, ja iskreno da budem, ne znam, u narednih nekoliko godina, nadam da će biti sve zavisi od finansijskih sredstava kada će biti završeno. Ono što smo mi završili, to je pogon za preradu mesa. Mi smo dobili trajnu registraciju za preradu mesa, konkretno za proizvodnju peglane kobasice od uprave veterine i to je jedan osnov za zaštitu geografskog porekla. Nadam se da će proces izrade elaborata i zaštite biti zaštićen do kraja sledeće godine i to je nešto što najbitnije Pirot treba da uradi, da ostane pirotska peglana pirotskim proizvođačima. Trebamo se truditi da uradi svako da pravi svoje brendove, mi radimo naš brend Bohemska potkovica i da ne radimo kao što se možda nekad se radilo da mi samo budemo obična radna snaga, da drugi stavlju svoje brendove i svoje nalepnice. Zbog toga je poziv i ostalim proizvođačima da svako razvija svoj brend. Ovo je samo jedna u nizu nagrada. Da li ih već brojiš ili si negde prestao da ih brojiš, ali naravno svaka nagrada je negde nosi neki ponos za proizvod koji ste izložili. Da, to je nama jedan podstrek za dalje. Radi naravno potvrda, bez obzira šta mi misli ili svoj proizvod, ipak treba stručni žiri da kaže svoje mišljenje, a i možda nam da neke smernice gde grešimo, gde, tako da smo svi zajedno na jednom dobrom putu. Šta je bitno ove godine, da sam na sajmu etno hrane bio samo ja izlagač peglane kobasice, što je ono što ja pričam zadnjih nekoliko godina, da vi morate ostvariti proizvodnju tokom cele godine. Imali smo situaciju da je do pre desetak dana bila temperatura preko 20 stepena i naravno ostali proizvođači nisu mogli da obezvede prirodne uslove za pravljanje dobre peglane kobasice. Ali svakog slučaju to je jedan pravac koji treba slediti i sigurno će vidjeti i ostali proizvođači. Šta očekujete od predstojećeg našeg sajma peglane kobasice i koja je vaša preporuka proizvođačima ove peglane? Proizvođačima peglane kobasice, ja čak mogu i da pohvalim neke da imaju pojedini možda čak i bolji kvalitet od naše peglane kobasice i to je da treba raditi na kvalitetu peglane kobasice i da je veoma značajan peglan, kao i svih ovih godina, svake godine je sve veća posećenost, veoma je bitan održivost sajma peglane kobasice za ceo razvoj ne samo proizvoda peglane kobasice, nego i grada. Poruka je da treba raditi malo jače na tim unutrašnjim kontrolama, jer je stav ministarstva, ukoliko dođe do nekih zdravstvenih problema, da može da se desi da se radi zabrana sajma. Zbog toga je poruka i organizacionom odboru i turističkoj organizaciji da rade unutrašnje mere kontrole što više i što češće i siguran sam da će to oni odraditi dobro kao što su do sada radili.